ponovo u Nikad nije kasno, ali sad u nekako ozbiljnijoj i značajnijoj ulozi, a to je žiri. Kako je ocenjivati ove naše veterane? Pa već mi je drugi put ili treći put. Iskreno, ja volim jako da dođem u ovu emisiju. Prvo što je najgledanija emisija, što je žile jako, nasmijem se uvek kada dođem. Prijatno mi je, lepo mi je, osjećam se kao kod svoje kuće zato što sam i ja potekla iz takmičenja. I uvek sam blagonaklona, nema tu šta nešto sada da ja dajem neke savete specijalne, ali se trudim da stvarno kažem ono što mislim. Evo sad si rekla da je ovo tvoja kuća, zapravo jeste, ti si potekla u takmičenju Zvezde Granda i kad dođeš ovako u ovo ista scena, snimala su se Zvezde Granda baš na ovoj sceni, kako te prođe neka onako jeza ili neke uspomene ti se vrata kad si ti bila, eto više od 10 godina ima si? Ima 13 godina, da, boga mi, da ti kažem iskreno, svaki put kad dođem, bilo koja da je emisija u pitanju, nekako ovaj prostor i sve mi podsjeti na prelepe dane. Meni to je ostalo u najlepšem sećanju i moja grupa i cela ta ekipa, tako da ulepim. Naježim se. Evo, ti si nedavno izbacila neke kavere, ali da. Kako sam ja videla na tvom Instagramu, sprema se nova pesma, snimila si spot, otvorila si svoj lični YouTube kanal. Jeste. Malo sam se probudila, što bi rekli. Kako sad planiraš da tvoja karijera ide u nekom budućem periodu? Pa ja sam dosta pre toga radila i stvarno sam negde, da kažem, zapostavila taj neki, nisam snimala pesme, nisam se toliko baš nešto trudila, ali kaveri su dobro prošli i sada izdajem 4 nove pesme. Završili smo jedan spot, izašla je Klela, treba da snimimo spot za Opa Bato, tako da biće raznoliko, biće i narodnjak i turbo folk i ovako malo novije, tako da spremila sam dosta za svoju publiku. Je li dalje ljudi misle da su oči tvoja pesma? E, da, moram da pozdravim Suzanu Jovanović, veliki pozdrav za nju. Pesma je stvarno kod ovih mlađih generacija kao da je nova pesma. I drago mi zbog toga, zato što počeli su i kolege da pevaju i nekako smo živjeli tu pesmu. Mislim da Suzana to ne zamera i da ona sve to shvata i da podržava, tako da to je najbitnije. A recimo, kako ste zdravstveno, obzirom da si nedavno četvrti put imala koronu? Ja ne znam šta, ja iskreno, prva tri puta su mi bilo okej, ovaj zadnji put je bilo baš onako, kašljala sam i uplašila sam se za sebe iskreno, zato što nikad u životu nisam imala temperaturu. Prvi put, možda kad sam bila mala i sada. I kad sam dobila temperaturu, znala sam da je ozbiljno i nisam ustala iz kreveta 14 dana. Eto, oglašavala si se na Instagramu tada, pisala si da si na inhalacijama i bogu zabrinuli su se ljudi baš. Jesu. Veruj mi da je ta vest tog meseca bila najčitanija na našem portalu. Stvarno. Tvoje zdravstveno stanje. Pa da, zato što verujem da ljudi se uplaše, a stvarno sam se i ja uplašila i želela sam da podelim to s mojim publikom, zato što nisam mogla da nastupam. Jednostavno nije bilo teoretske šanse da ustanem iz kreveta. Otkazala sam Srpsku novu godinu, sve nas. To je negdje i usud vašeg posla i tvoje kolege su po nekoliko... Ja sam pokušala, bukvalno sam išla svaki dan na inhalacije i dobijala infuzije džaba. Baš je bilo ozbiljno. Dobro, bitno je da sam to u redu. Prošlo. I za kraj hoću da te pitam, onako mogli da se našalimo. Prošli put sam isto bila tu kad si snimala emisiju i Žika je obećao jednog avijatičara. On je obećao oficira. Oficira, tako je, naš tražio je, raspisao je konkurs. Za udaju je se javio neki. Žika sve zna. Žika je, on o nama sve zna. Mi smo njegova deca i bukvalno svi možemo da mu kažemo sve i da dođu na procenu. Tako da, kada budem našla, ako budem našla u skorije vreme, ide na procenu kod Žike prvo, da on odobri oficira i onda može. Još se nije nijedan javio? Pa javljaju se momci, mislim to je neizbežno da imamo kontakta sa momcima, ali nije se neko pojavio da kažem da sam sad se zaljubila i tako, sve je to na početku, pa vidjet ću. Ništa, dok se ne pojavi neko u uniformi. Ne, pa znaš kako, meni je samo bitno da mene neko voli i poštuje i da imam te neke manire da imamo odnos muško i žensko, a da ne budem ja muško, tako da to je najbitnije. Ništa, hvala ti, želim ti puno sreće i nadam se da se vidimo sa novim pesmama ovde. Uskoro, hvala puno.